Danas najmlađi mnogo vremena provode ispred televizora gledajući crtane filmove ili ispred kompjutera igrajući igrice. Potrebno je nešto što će ih iz virtualnog sveta odvesti na pravi teren. Eko-olimpijada je projekat Olimpijskog komiteta Srbije koji skreće pažnju deci da je važno baviti se sportom, razvijati veštine i znanja, negovati hrabrost, prijateljstvo i timski duh. Upoznavanje sa olimpijskim vrednostima prati i podizanje svesti o značaju zaštite čovekove sredine. Đubre ne treba da se baca bilo gde, treba na određenim mestima kao što su kante za smeće, da trebamo da čuvamo svoj, da produžimo svoj život tako što ćemo da očistimo okolinu. Karavan Eko Olimpijade ove godine krenuo je iz Leskovca. Žarko Paspalj, potpredsednik Olimpijskog komiteta Srbije, uverio se kako deca kroz igru uče i principe koji će im koristiti u životu. Imam utisak da je odaziv potpuno neverovatan. Pretpostavljam zbog više stvari. Zbog prvog projekta kao projekta koji je vrlo interesantan, koji spaja mnogo različitih stvari. Drugo, odlazak van Beograda, svakako što dalje po mogućnosti, je jedna posebna priča i čovek se zapita, Bože, koliko ovoj deci treba malo, a da im napraviš toliko veliko zadovoljstvo. I svakako uvijek dobra prilika da pohvalim naše momke i devojke koji to rade i koji to rade potpuno fenomenalno i koji kroz jednu fantastičnu igru i fantastičnu pričicu pronose one stvari koje su uz olimpijsko takmičenje jako, jako bitne. U prošlom olimpijskom ciklusu više od 25.000 osnovaca iz 27 gradova širom Srbije imalo je priliku da se druži sa našim najuspešnijim sportistima i nauči šta je to fair play, kako se peva himna, zašto treba poštovati protivnika. Siguran sam da ovo najbolji mogući način da se deca edukuju, da se druže, da nauče šta je fair play, a naročito u prisustvu kao što je gospodin Paspalj koji je potpredsednik Olimpijskog komiteta i siguran sam da ima šta da i prikaže i da edukuje decu i da ih usmeri za bolju budućnost i Leskovca i čitave Srbije. Osmeh ove dece najbolje govori kako su se proveli. Srbija! Sigurno su mnogo toga i naučili, a ko zna, možda neko od njih jednog dana postane i pravi olimpijac. Šta bi volao da budeš kad porasteš? Futboler. A ja tenisar.